noze moza. Eto, naišli smo na noze mozu, to je proliv pčela. Verovatno i tu postoji neka bakterija, ali noze moza može da dođe i od plesni, ukoliko u košnici nema dobra ventilacija, može da dođe i do toga. Onda imamo akaroza, pa varoza, onda imamo paralizu pčele, pa onda majska bolest, pa ameboza, pa trovanje pčela, pa eto ide voštani moljac. U voštanom moljcu ja sam već jednom pričao da ako je pčelar nemaran, ako svoje ramove ostavlja negde u nekoj kutiji, voskov moljac odmah počinje da radi. Ja vam garantujem, za 3-4 dana on već polaže svoja jaja, odnosno već ona, tamo su jaja već položena, samo on počinje da se razvije. Znači, iz tih jaja on se razvije. To je prirodnim putem, to ne treba ništa posebno da se uradi. Ali je vrlo, vrlo nezgodan, vrlo nezgodan, vrlo je gadan, grozan. Eto, ja sam nešto snimio, pa će da vidite vi kako to izgleda. Evo, ovo je jedan ram sa satnom osnovom koji je skinut pre jedno 4-5 dana. Skinut je iz košnice i moljac je odmah počeo da radi svoj posao. Evo, to je vuna od moljca. Tu unutra mora da ima i larove, pa ću ja da probam da ih malo rasčačkam. Mora da ima i larve ovde, čim ima ova vuna. Međutim, on toliko se zaštićuje da je nešto strašno, da ne možeš da dođeš do tih larvi. Ali ima larve zato što, evo, vidi se ono crno izmet njegov. Prošli su sa druge strane i sad pokušavaju da begaju. Vidite kako je grozan crvić od moljca. Međutim, to mora da se uništi. Pčelinja vaš. Ne znam, nisam do sada imao prilike da vidim. Onda razne osice mogu da napadnu pčele. Već za stršljenove, to vi znate. Jedan stršljen može po 200-300 pčela da uništi. Dolazi na leto. Znači, penje se gore na leto da bi ušao unutra, pčele ga napadaju. Međutim, on, koliko je on veliki, on samo ih cvika na sredinu i samo pravi gomilu. Znači, može i do 200-300 pčela. To je strašno. Postoji jedan leptir koji takođe napada pčelu. To je takozvani mrtvačka glava. Kako i na koji način, ne daj Bože da se nekome desi, kako on to radi, to ne znam. Ali evo, možete da ga vidite kako izgleda. Dalje, pčelinji vuk. Ni pčelinji vuk ne znam kako izgleda. Nisam, kažem, ovaj materijal, odnosno
ovo gradivo, ne znam, nije obaveštenje ili bilo kako ga možemo da ga nazovemo, ja iskreno da kažem, to sam samo letimice pogledao. Za ovu našu emisiju ja sam morao dosta toga da i da pročitam. Za neke stvari nisam ni čuo, ni ja, za 18 godina, jer me to nije interesovalo, mada. Moramo da znamo kako da gajimo pčele, a kako da ih zaštitimo, kako da ih lečimo. I to treba, znači, da se zna. I jedna i druga strana. Ovo nije teška tema. Ovo je poučna tema za svakog. U tom slučaju, u ovom slučaju, doktori onda ne bi uopšte trebali da rade. Jer je njihova tema takođe veoma teška, odnosno veoma je nezgodna. To se susreću sa raznim bolestima. Zato i mi pčelari moramo da se upoznamo, a naročito vi početnici, da se upoznate sa ovim bolestima. Rekli smo pčelinji vuk, mravi. Mravi su veoma dosadni za pčele. Mravi ulaze u košnicu i eventualno nešto uzimaju med, ali su dosadni u tom smislu što oni ulaze u košnicu jer tamo toplo, polažu svoja jaja i tamo se oni razmnožavaju. Meni se više puta desilo da ja otvorim poklopac od ozgo, to obično kod pološke. A ono unutra na hiljade jaja koliko hoćete, preko zbega gore. Ne znam šta ću preduraditi. I šta se desilo? Čuo sam ja od mojih prijatelja, mojih kolega, da to može da suzbije mrave kreda, ona, kineska kreda. Ja uzmem kredu, namažem skroz obod gore po košnicu, da ne bi mogli da uđu. To se desilo 2-3 puta. Sljedeći put mravi opet. Izgleda da su se navikli na tu kredu. Ja opet istražujem šta bi moglo. Onda mi jedan moj dobar prijatelj, zajedno smo pčelareni, kaže, znaš šta? Uzmi u svakoj košnici i stavi vanilin šećer. Kažem, šta će ti vanilin šećer, pa će oni to da pojedu? Ne, samo ti stavim. Stavljam ja unutra, ali otvorite normalno na jednom papiriću, ne kesicu, nisam mislio na kesicu zatvorenu, nego otvorenu. Onaj miris otera mrave u svet. Znači, vanilin šećer, to je odlično za mrave, odnosno da ih isterate iz košnice. Pauci su takođe opasni za pčele. Miševi da ne govorim. Znate kako izgleda miš? Miš je dovoljno malo jednu rupicu da napravi, njemu se kosti sklapaju i on ima da prođe tamo gde niste ni zamislili da može da prođe. Čim uđe unutra, on odmah pravi sebi zgodu, pravi zgodu i onda se hrani tu. Međutim, pčele ako ga uhvate, odmah ga balzamiraju. Odmah. One ga odmah sa propolisom ga obavijaju i on mora da ga nema. Rovčica je nešto slična kao miš, samo nešto manja. Rovčica, evo sad.
možete na slici da je vidite kako izgleda. Dalje, kad sam pročitao u jednoj knjizi da mogu i žabe da budu veoma opasne za pčele, ja sam se malo nasmeo, međutim, poslije toga pa jeste. Vi znate da žaba se hrani ne pčelama, ali hrani se uopće sa takvim insektima. Dalje, postoji ptica, pčelarica takozvana. Kada se ta ptica useli gdje je neki pčelinjak, to je strašno. Ona hvata pčelu u letu. U letu, znači ona ne ide tamo kod pčela, kod košnice, ali u letu ih hvata. I to kaže mnogo, mnogo, nešto kao stršljivo.